Pozdrav moje drage mine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Danas za vas imam, kao što sam vam i obećala, 7 days, 7 looks. To je novi serijal koji, mislim novi, stari serijal, radila sam to je ranije, gde uzmem jednu paletu i 7 dana se šminkam sa njom i pravim vam neke nove kombinacije, neke ideje, kako mi dođe, znači potpuno jedna kreativna sloboda življenja u tim videima. Nadam se da ćete uživati, mislim, podrazumeva se da vam ne treba ta paleta koju ja imam, šta god da imate, nebitno, možda nekako tipa 2 kombinacije boje pa vam bude inspirativno dovoljno, ne mora to da bude copy-paste, niti smatram da svako treba da nosi tako šarene lukove, mislim, ne nosim ni ja uvek tako, ali ok, ovo je neka letnja edicija, ajde tako kažem. Uglavnom, koristila sam Niki Tutorials paletu. Vi znate koliko volim tu paletu, rekla sam, bila je mojim favoritima, stvarno mi je inspirativna, beskreno. Te Beauty Bay završnice su predobre, predobre. Uglavnom, ovaj look sam vam snimila danas koji imam, njega ćete vidjeti u sljedećem videu tog tipa. U pitanju je Amrezi paletica. Nadam se da vam se dopada. Na usnama imam iz korpice šminke, znači imam ovo rumenilo Can't Cope with Coral. Ono se nalazi i na usnama. Imam Made by Mitchell Essence Matte. Gdje? Evo. Znači ovo je kombo i imam od gore. Mislila sam da sam pripremljena. Evo ga. Imam Lancome ovaj lip gloss. Znači, ovo je kombinacija koju imam na usnama. Što se tiče pudera, imam Hourglass, Tint Veil, Charlotte Tilbury je ova bronzer i imam Lisu Eldridge kao highlighter. Nisam ništa stavila drugo, zato što sam stavila ispod rumenila i ovaj ispod pudera u kamenu, a pudera u kamenu. Pudera u prahu, u pitanju je Laura Mercier i to je to što se tiče luka. Na očima imam novu maskaru, gde je sad? Evo, od Catrice ova plava, samo ne znam, apsolutno se ne vidi ništa. Jako, jako je, ne znam, uglavnom, nisam baš zadovoljna. To je to što se tiče luka današnjeg. Što se tiče noktiju, imam sve iz Project Polisha, bukvalno kombinaciju. Napravila sam neki mali lila ombre, veseli. Tako da to je tog mine moje, na brzaka što imam na sebi. I idemo sad na lukove i na voiceover. Tog mine moje, znači krećemo sada sa spektakularnim summer looks. Znači ovo je psihodelija boja, pripremite se. Takva je prosto bila ta tih par nedelja. Znači, poenta u stvari ovih mojih je što sam u tom momentu utrošila ovaj Q Camber NYX Jumbo Pencil. Koristila sam ga sa sve i svašta, znači kao podlogu i u waterline, ispod trepavica, u inner corneru, znači svuda sam je trošila. I potrošila. Tako da je bilo uspešno, ali je nekako oko nje se sve vrtilo i svaki look je nekako bio oko nje, ono, da se ona slaže, da ispadne dobro i šta znam. Mislim, ne, uvek ne, stalno, ali ono, nekako mi je to bila vodilja. Uglavnom, ovaj prvi look sam krenula sa njom kao, znači NYX Jumbo Pencil, Cucumber kao podloga i onda sam uzela ovu hudinu paletu, uzela sam sedef, onu senkicu što je ostala, ne znam kako sve, pošto se izbrisalo sve od korišćenja imena, tako da nijem pojma, uglavnom tako neka brownkasta i nju sam stavila ovdje ovaj od sredine pa sam je nekako blowoutovala na krajeve. E sad uzimam ovu bisernu. U ovoj divnoj Niki Tutorials paleti imaš par tih šimera koji su sranje. Ovo je jedan od tih. Taj plavi i mislim jedan od narandžastih, kad kažem sranje, znači fantastični su, metalik, kao što vidite prelepi su, ali nije recimo kao ova pink koja je onako wet looking ludilo, foiled. Foiled eyeshadow. Gledaj sad kad je stajan. Gledaj sad, znači bukvalno kada su mi mokri eyelidi. Kapci izgledaju skroz wet, pogotovo sa ovom hudinom kad se stopi na kraju i zatamljen je taj nekako corner spoljašnji, tako je dobar efekt, ne znam, ja sam ono in love, bukvalno. I naravno možeš sve da koristiš prstima, što je za mene dodatni plus, da se baljezgam i mrljam. E, sad sam uzela ovu kao neku pink, stavila sam je ovdje i ovo što mi se nije svidjelo, zato što je ova nekako previše svetla i previše je topla.
pink, nekako ima dosta u sebi te kajsije. Ok, uklopilo se to sa ovom brown hudinom, movi brown ispod koja je bila, ali nije to bilo ono što sam ja htjela. Sad ja tu razmišljam šta ću i naravno uzmem mini breaker i uzmem ovu Jorgovan nijansicu i stavim, viš kako ona nekako odmah hladnija, odmah nekako ono, više mi se spojila sa tom divnom wet, mokrom tom, ovaj, tim shimmerom pink koji sam stavila. Eko mi se bolje uklopilo, šta ja znam. Tako da sam to sad blendala sa, stalno koristim ove Made by Mitchell četkice, stvarno su predivne, male. Evo, gdje sam odlepila, pošto sam dotakla pan. Vidi, vidi, happy. Krajnje vrijeme, pošto koristim godinama već. Uglavnom, opet cucumber u waterline stavljam, da bude onako kao ovaj, neki kontrast. Ovo mi se nekako dovoljno svidjela, ovaj Jorgovan shade. Nisam htjela da stavljam još tamnije, jer nisam htjela da ovi lukovi budu onako zatrda, više sam htjela da budu onako na on the light side. Sad sam uzela ovu tamniju ljubičastu i sa njom setujem ovaj cucumber i to je onako ispalo dosta tamno i sad ispostavljam ovu svetliju pink iz Breaker palete da se napravite kao neki ombre fazon. Ove, i sad ta ljubičasta ispala naravno tamnije zato što je ispod zelena olovka koja je tamna. Prosto to je tako. I sad stavljam ovu kanarinac žutu, predivnu. Ova boja je, znači ono vibrant sun, nešto između neona i žuta. Ovdje sam feeling myself, ne znam što sam slušala. Između neon i one sunce žute, znači nije ni na ovu stranu, ni na onog, baš nešto između. I ovaj, sad uzimam ovu tamniju i kontam da ću, aha, znači ipak sam je stavila, zaboravila sam. Ima toliko lukova, ne mogu da setim. Znači ovo sam ipak zatamnila sa ovom naj. Ove, i naravno blush. Bez blusha ništa u inner corneru i kao highlight, obožavam. Opa, pa i sad ovaj prilog, gle, opa dečka. Znači, rumenilo je grozno, to shvatam, ali kasno je sada. Rumenilo sam koristila ono što sam represovala od Hude, iz Hudine palete, ove, čisto da bih je ispanovala, ali je jako bila tamna. Međutim, look, eye look mi je predivan i to je najbitnije. Ćao, ćao. Ovo je novi dan, opet idemo sa cucumberom. Koji je ovo look, ovo ne mogu da se setim. Ove, da, ovo je mislim da je full zeleni look, da, iz Alien palete. Da, ovo je sad, ovo je ono kao biohazardus ludilo. Znači idem sa Alien Jansom po celom eyelidu, setujem taj cucumber. Znači ovo sam baš bila u nekom acid tripu. I uzimam ovu divnu tirkiznu, bože kako je ova divna boja, kako je ova nijansa prelepa. Ja vama ne mogu da objasnim. Na bilo koju boju oči, mislim da ova zelena ide fantastično. Fantastično, čak i na plave, mislim da bi se ekstra složila. Stavljam je u ovaj spoljni korner i tu nekako to setujem. Naravno, cucumber ispod. Ovo je full zeleni look, baš sam onako imala potrebu da se ozelenim. I stavljam je u waterline. Dosta je bila onako sticky i pigmentovana, baš sam je... Ne mogu da verim, a koliko godina već imam tu olovku. Uzimam opet ovu žutu i nju stavljam ovdje u ovaj prvi deo ispod trepavica i setujem cucumber olovkicu sa njom i nekako blendam sa ovom tirkiznom ovdje tu i tamo. Koliko može da se izblenda kod pastelnih boja, u suštini samo tapkaš i nekako hope for the best. To ti je filozofija. Zatim opet uzimam Alien i onda setujem ovdje ispod, se napravi kao neki mali ombre efekat, pošto ide ova jel, tamnija tirkizna i onda Alien ova svetlija, da bude full, full zeleni look. E onda, onda uzimam moj omiljeni, znači izbušila sam ovaj pan turbo, nju stavljam od gore, to je savršenstvo, ne znam da mu objasnim ovu senku, moja omiljena senka u toj paleti, stvarno je prelepa, fantastična. I ovdje još uvijek imam ovo tamno rumenilo, pošto još uvijek nisam shvatila koliko je sati. Ali dobro, i sad me to, ja, naravno kad gledam oko, sad me jako nervira, ali nebitno. Fokusirajte se na eye look. To je ono što je bitno u ovom videu. Onda sam se setila, sam zaboravila da stavim moj ovaj blush highlighter koji čini tako veliku razliku u mom svetu. Jako veliku razliku. Vidi, ne, to je druga osoba. Druga osoba, razumeš. Ove,
I još sam stavila, pazi, na ova tamna rumenila, stavila sam i hipodermija highlighter, jao bože. Ok, idemo dalje, novi look, ovdje imamo opet naravno cucumber po cijelom eyelidu. E, ovdje sam skontala da mi je pametno da ovaj blendam sa olovkom, mislim da sam, ne sa olovkom, sa četkicom. I onda sam ovaj, našla ovu neku staru Hair and Makeup Addiction četkicu koju sam imala, ova ono kao peeling na eyelidu, ali super mi je to izblendala. Opet idem u ovu srebrnu, by the way, super je taj metalik, mislim da sam ga, ono, ali nije onaj wet, nije taj efekat, ali je onako onaj tik metalik, takva je formula. E, isto je i ova plava takva, vidi se to i kad gledaš u samu paletu, ono, ako si veliki poznavalac, kao ja, odmah možeš da provališ, ali savršeno se blenda, mislim, nema tu šta. Nju sam sad stavila preko cijelog eyelida i sad sam izblendala sa ovom pisernom, čisto da se to malo stopi sve, da bude onako, tako, ubršti to gledalo vina. Ok, i sad idem opet ovu tirkiznu i nju stavljam ovdje u ovaj spoljašnji korner i tako se dobro slaže sa tim plavim ovaj metallic shade-om, predivno, baš onako aqua, ovo mi je neki onako aqua look, ne znam, tako mi je neki trip. Zatim u waterline, majko vidio, da se uplaši. A dobro, ovo zašto sam gledala u tablet, umjesto nisam imala gledalo. I sad sam se tako približila. I sad setujem cucumber sa ovom tirkiznom. Da, vidite, to je to. I šta se onda desilo posle toga? Onda sam uzela ovu divnu baby blue. U stvari, ovo je tako neka sivkasto, kao neka više, pa ne znam, svetla je jako, nije golubije siva, ne mogu da kažem, jeste baby blue, ali je ultra pastelna, ultra. Njoj, sad njom setujem taj unutrašnji deo i onda naravno moj omiljeni wet foiled, umačem prstiće i nju stavim na sredinu, čisto da dobijem taj ono mokri look, taj ono glossinessa. Jako volim to stvarno, bože, predivna senka, zaista. Šta je sad? No, nešto sam rekla, ne znam. Ok, oduševite se ovim prelaskom. E, ovdje sam uklavirila za ovo rumenilo da je ok, ovo, ne znam šta sam stavila, koje je ovo rumenilo. Možda neka od senki iz palete, verovatno. Ovi, ali dobro. Šta sad tražim? Ne znam šta se dešava što sam ovo ostavila u videu. Ok. A da, ovdje sam vidjela da sam se ubrljala s maskarom, pa sam tražila ove što piće. Ok, naravno opet stavljamo blush, stvarno je divan, mislim, ono, prelep. Da, to je to. Da. Ovdje sam, oh my god, rough morning, ovdje sam, znači, nešto bila sva fucked up, nemam pojma šta je bilo, znači neki dno, ono, sve možete da provolite po mojoj kosi. Sve vam je jasno, trenutno mentalno stanje. Ok, znači uzimam ovu svetlo plavu. Ne, tišina. Opet uzimam, znači, ovu svetlo plavu i setujem olovku, znači tu cucumber skroz ovaj inner corner, pa malo onako još više. I onda uzimam opet ovaj plavi gliter i njega stavim na eyelid. Onako prstom ga utakla. Stvarno su super, misli, super se i blendaju, stvarno su odlične. E, onda sam uzela ovu najtamniju. Ovo je neka luda boja između indigo, ljubičaste i teget plave. Onako deep. Jako deep. Baš onako dominantna boja. I nju polako stavljam, ali vrlo pažljivo. Znači, sve više i više i više dodajem koliko mi treba. I setujem ovaj neki spoljašnji korner da dobijem taj neki malo jači depth. Stvarno je intenzivna, jako intenzivna boja. Vrlo lako možeš da ono eksplodiraš sa njom. Idemo opet cucumber u waterline. Ne mogu da se setim ovaj look šta sam do kraja radila. Znam samo da je bio onako neki baš deep blue moment. Onda opet uzimam ovu plavu i setujem, znači, spoljni ovaj deo. Kako je lepa ta boja, baš je onako, mislim da je super za neki onako winter smoky eye look, definitivno. I naravno uzimam tirkiznu. To je to. I s njom setujem ovaj deo. Onda sam posle samo izblendala malo to ispod trepavica, znači sa ovom plavom. Čisto da taj prelaz bude onako, tapkaš samo i ok su te pastelne.
senkice kad tako ono laganini radiš. Jači ovaj look definitivno je zahtevao trepavice koje su od mene definitivno taj dan mrzele da stavljam, pošto sam, kažem, bila potpuno nešto neraspoložena, nije bilo do ničega. E ovdje vam objašnjam da sam koristila ovo divno rumenilo, to sam u tom momentu provajala da je fantastična ta senka za rumenilo. I ono, posle sam je koristila, ne znam, nedelju dana bez prestanka za rumenilo, jako, jako dobra. Onako onaj svetli, kajsijasti moment, što ja obožavam. I naravno, blush kao ovaj highlighter za wet look koji, na koji sam addicted. Znači, ovo je stvarno prelepo, prelepo, obožavam. Idemo dalje, Gmine. Ovo se apsolutno smanjuje, olovkica. Ovdje mi je tako nešto bila, koža super sam bila, sva nešto plam, nema pojma, valjda sam uradila skin care, tako sam bila zadovoljna, ono kako mi izgleda koža. Sećam se tog momenta. Jao Bože. Uzimam ove rozi, ponovo, mislim da je ovo lubenica look. Da, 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 jeste. Ovo je lubenica look, tako sam ga nazvala zato što, ne znam, neko mi podsjeća sklop boja. Ovo je definitivno moj signature look za prošli mjesec. Apsolutno, apsolutno. Stavila sam ovaj, jao Bože, kako volim ovaj sa ovom hudinom olovkom i ova pink. Nekako tako mi je dobar taj prilaz koji se napravi, malo onako ima neki grunginess. Tako kad bi ga recimo ostavila, ja volim to jako. Vidi kako je dobro, totalno wet look, onako, sa tom tamnijom u spoljnom tom korneru. Uglavnom uzimam ovu Biohazard žutu i s njom setujem ovaj inner corner, pošto je lubenica ima žuto u mojoj glavi. Ok, znači ove, i sad Ivan kosi napolje. Lepota. Treba danas da nam dođe, znači, ovaj bager tu da uzima neke zemlje silne, o Bože. Uglavnom ja sad žurim pre nego što majstor dođe da to, da vam snimim ovo. Ok, ovo je čista četkica s kojom blendam te ove spoljašnje krajeve, čisto da to bude perfect, dodajem još malo ovog depta, malo još te tamnije u spoljni corner, čisto da budem zadovoljna kako izgleda, da bude perfected. Zatim cucumber uzimam na waterline, vidi kako je mala, tiny, tiny. Zatim uzimam Alien, o da, Alien je, znači, jednostavno moraš za lubenica look, to ti je ta, ono, lime green, nema druge. S njom setujem sa taj cucumber dole. I to je to, blendam malo sa ovom žutom, čisto da bude dobar prelaz. I to je lubenica look. Ja ovdje nosim Burberry puder, pogledaj kako je dobra koža od tog pudera, predobar je, stvarno, baš sam zadovoljna. I onu senku kao rumenilo, Charlotte Tilbury mislim da je bio krem bronzer, koliko se sećam, blush highlighter, savršen letnji look, znači savršen, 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 veseli, pre-cute, pre-cute. E, idemo sada na look koji se meni lično, back to basement, meni lično najviše sviđa, zašto? Zato što je ispao tako grungy. I tako nekako sočno sunset, ali ipak grungy, što ja volim. Vi znate koliko ja volim te tako močvare, jesenje boje itd. E pa ovaj nekako malo ima na taj, na to malo ide. Znači, uzimam ovu narančastu koja je isto tako wet looking, prelepa je, vidi kakva je. Samo nju da ostaviš ovako, fantazija. Fantazija, znači ne treba ti ništa drugo, bukvalno ništa. I nju sad blendam prstima, možeš sve da se ono, apsolutno se izblenda do perfekcije, jako je mekana i soft. E, sad uzimam ovu hudinu, pošto panujem u hudinu paletu, jel tako, koristim je kad god mogu i kad god mi se slaže. Nju stavljam u delu ovaj spoljašnji deo i pravim taj depth, tu tminu i taj onako neki prelazni moment. Dubinu, tako ja to volim da... da kažem, i ovo mi se jako, jako dopada, kako se te dve boje sklapaju, znači fantastično. Stavila sam je ovdje ispod, znači u spoljnje, u stvari od prilike do pola ovaj lash line-a, znači sam stavila i tu hudinu ispod. E sad, šta je u stvari grunginess? Ova predivna narančasta. I onda nisam mogla da odolim, pa sam je stavila ne samo ovdje u ovaj prvi deo, u inner corner, nego skroz, znači do gore, jednostavno nisam mogla da odolim, jer ona mu daje taj neki letnji moment, da nije ono samo grungy jesen, nego ga malo onako. E, ovo je neka, sam se brojala kako se zove, Jumbo NYX Pencil crvena. Ovdje sam je prvi put koristila i oduševila sam se, to iz Christmas neke kolekcije što sam kupila još pre godinu, dve.
Jako je lepo, imam onako sebi neki gliter, nju sam stavila u waterline, jako se lepo sklopila sa cijelim tim koloritom i sa tom hudjenom senkom. Jako, jako mi se to nekako svidjelo. Vrlo je jednostavno. U stvari svi ovi moji lukovi su vrlo, vrlo, vrlo jednostavni. Znači, nema to ništa komplikovano. Sve možeš prstićima, malo izblendaš i ćao. Znači, nema tu šta. Ja volim tako da bude simple, colorful i ono, impactful. I to je to. Ok, idemo dalje. E, sada ovdje koristim, ovdje sam ubacila malo Yamrezi i imam Violet Voice i ne znam što sam još koristila, ali naravno Niki Tutorials paletu. Ovdje naravno padam u Sevdah od Barb Nijanse. Mislim, ko može da odoli toj Nijansi? Ta Nijansa je moja religija, obožavam je. Jako se radujem što ću da je potrošim ove godine do kraja. Onda uzimam ovu kao neka vrlo je nježna, pastelna lavanda. Čista ona onako lavanda. Metallic. Nju stavljam po celom eyelidu sa ovom E40 Sigma brush koju obožavam za takve stvari. I razmišljam sad šta bi mogla. Nešto nisam bila, evo da sam blenem, koju još da ubacim paletu, šta da uzmem, šta da uzmem. Ovo sam skontala da bi ova Violet Voice ljubičasta koju obožavam, obviously, ima jedina pan u cijeloj paleti. Ona mi se nekako slagala da je stavim ovdje, inako, tela sam nešto da bude look hladna ljubičasta ono, varijanta. I onda naravno, pošto je ta Violet Voice ljubičasta i ona je isto metalik, pa je, znaš ono, Amrezi metalik, pa Violet Voice metalik, morala sam nekako da setujem. Ovdje sam se oduševila ovom divnom olovkom od NYX-a, predobre. Onda sam uzela tu Niki Tutorials paletu i uzela sam tu njenu Indigo da setujem, taj spoješni kuner. E, sad ovu NYX Jumbo setujem sa ovom Violet Voice tirkiznim ludilo, psihodelija koliko vrišti ovo tirkizno, znači ultra giga mega tirkizno. I s njom sam setovala ovo ispod i onda uzimam ovu tirkiznu iz Niki Tutorials palete da napravim taj ombre efekat, čisto da bude kao svetlije pa tamnije pa ne znam nije šta sam utripovala. E sad, mislim da sam ovdje, ne znam da li sam stavila nešto, jesam, hipotermiju sam stavila preko svega, zato što je ona ljubičasta i tamna i definitivno nije za highlight, kao što ste mogli vidjeti u prethodnim lookovima nekim gdje sam je stavila, na ono hudino rumenilo je opoš kako je tamno, ne mogu da verujem da je tako ispalo tamno i da sam to ostavila, ali dobro, uglavnom, stavila sam je na kapke i lepo onako ima taj ljubičasti sjaj, hipotermijica, odlična. I to je tog minice, ovo je vrlo jedan onako turbo kanarinac look, vrlo, vrlo, vrlo jake boje, ali ne znam nekako je teral i čarobno. Ovdje sam ugasila svjetlo da možete da vidite koliko se to šljašti, mada ne može kamera to da provali koliko je to u stvari in real life brutalno. Ljubim vas! To je tog mine, kraj videa, kraj lookova. Nadam se da su vam se dopali. Meni lično se najviše dopao onaj narančasti look, naravno, močvarni. U stvari nije ni toliko močvarni koliko je tako neki sunset ili neko, ne znam, jako, jako mi se svidjelo kako je ispod, to mi je omljeni. Mada i ovi drugi su mi ono zanimljivi, lubenica look, to je moj signature look definitivno za prošli mjesec. Neću vam snimati taj video, signature look za mjesec, zato što sam ga ovdje napravila. Tako da, eto to je to. Ništa, ljubim vas puno, vidimo u sljedećem videu, obožavam vas, ostavite mi dole neki komentarčić, a mi se vidimo.